Dobro večer iz studija 1 regionalne televizije Telemark. Danas su i zvanično raspisani predsjednički izbori koji će biti održani 2. aprila. O tome ćemo upravo govoriti večeras sa našim i vašim gostom, a to je gospodin Nemanja Šarović, zamjenik predsjednika Srpske radikalne stranke. Gospodine Šarović, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Kao što sam rekao, danas su izvanično raspisani izbori. Vaš kandidat je odavno poznat, to je predsjednik stranke, gospodin Vojislav Šešelj. Pa evo na početku, kakav rezultat očekujete od ovih izbora? Srpska radikalna stranka je sigurna da ima najbolji kandidat. I mislim da i ta činjenica da mi nismo lutali, da su mi još posle onih aprilskih izbora prošle godine praktično na prvoj sednici Centralne otadžbinske uprave odredili kandidata, govori o tome koliko je naš kandidat dobar. Svi ostali su tražili nekako rešenje ili se krili za nekog kandidata. Ako pogledate Srpsku naprednu stranku, oni su praktično do posljednjeg trenutka čekali sa određivanjem ko će biti kandidat i to možda govori najbolje da se njima ipak klima i da je moguće pobediti ih na ovim izborima. Demokratska stranka nije imala kandidat. Oni nisu stali iza Saše Jankovića zato što je on dobar kandidat, nego da bi se sakrili za njega, da bi sakrili svoj izborni rezultat, jer zamislite da je Šutanovac izašao na izbore, 3-4% bi bio neki njegov maksimalan domet, što bi za njih kao stranku, ja mislim, značilo definitivno propadanje i pad ispod cenzusa. I oni se na ovaj način kriju. Tu je neka široka koalicija koja će podržati, naravno široka koalicija neprijatelja Srbije koja će podržati Sašu Jankovića. Koliko god da osvoji, Demokratska stranka će reći sve je to naše. Iako naravno nije da izađu sami na izbore, to bi bilo potpuno drugačije kao što to nisu mogli ni na parlamentarnim izborima. Dakle, Srpska radikalna stranka je odavno odredila svog kandidata. Mi očekujemo ulazak u drugi krug, a u drugom krugu je sve moguće. Znate, jeste Vučić jak, delovao je u nekim trenucima i Boris Tadić, i da je jak i da je nepobediv. Vidite šta se desilo. Ne bi ni Milošević išao na izbore 2000. godine da je znao šta će ga snaći. A ovo su takođe izbori koji nisu morali biti presudni za Vučića. A bit će. Jer on ako ne pobedi na ovim predsjedničkim izborima, onda se ta njihova kula od karata ruši i to je potpuno jasno. Da. A već kada ste spomenuli gospodina Jankovića, evo i gospodin Jeremić, baš iz Čačka kreće u subotu u kampanju, da li mislite da je to njihovo pozicioniranje i formiranje, odnosno planiranje formiranja nekih budućih stranak posle izbora? Biće to i drugi stranak, ali mislim da ono što je mnogo važnije za njih u ovom trenutku je da oni pokušavaju da se pokažu potpuno drugačije od onoga što su. Znate, kakve veze ima Vuk Jeremić sa Čačkom? On kaže, ako pogledate i njegov sajt, i ako pogledate, on je nedavno objavio neki klip pod naslovom "A ne možete živjeti", zašto sam ga video? Zato što na internetu, kogod koristi internet, primetio je da se ne može živjeti od Vuka Jeremića. On troši desetine hiljada evra dnevno i nikada niko nije toliko novca uložio u kampanju na internetu kao što je on sad. Mislim da je to potpuno jasno, iako je protivzakonito. Dakle, dok se ne raspišu izbori, politička propaganda je zabranjena po zakonima Srbije, a potpuno je očigledno da on to radi. Ali zašto sam to hteo da kažem? Vuk Jeremić kaže, moj deda Srboljub Jeremić iz Ježevice kod Čačka je bio oficir kraljeve vojske, a moj drugi deda je bio učesnik NOB-a. Ali ako je klip, zašto sam ponosan na svoje poreklo, onda se postavlja pitanje zašto on ne pominje tog drugog dedu. Ima li taj drugi deda ime? Taj drugi deda se zove Safet Buljubašić. On ima još dvojicu deda, to su Hakija i Hamdija Pozderac. Pradeda mu je Murat Aga Pozderac. E, to je ono što on krije. Zato ja kažem da on pokušava da se predstavi kao nešto što nije. On kaže, on će biti zaštitnik radnika i seljaka. Vuk Jeremić, narodski rečeno, u balegu da ugazi, ne bi znalo šta ga je snašlo, ne bi ne znao šta je to. On je dete koje je rođeno sa zlatnom kašikom u ustima. Njegov otac je bio bivši direktor Jugopetrola sa 16 godina. Dakle, nešto što svi znate i što piše u toj zvaničnoj biografiji je da je Vuku Jeremiću, odnosno Boris Tadić, bio profesor u Prvoj Beogradskoj gimnaziji. Da li vi to znate? Čuli ste za to.
Ali Vuk Jeremić nije završio prvu Beogradsku gimnaziju. Kada je počeo rad 1992. godine, on je napustio Srbiju. Otišao iz Beograda. Zašto? To je nešto na što on treba da odgovori. I pretpostavljam neku srednju školu, završio u Engleskoj, u London je otišao da živi. Da li je to nešto što zaštitnik radnika i seljaka može da, ili prosečan radnik, da li su vaši roditelji mogli to vama da omoguće? Naravno da nisu. Vuk Jeremić je potom studirao teorijsku, studirao i diplomirao teorijsku i eksperimentalnu fiziku. I posle 5. oktobra 2000. na talasu buldožer revolucije, on se vratio u Srbiju i sa 25 godina prvi posao mu je bio savjetnik ministra telekomunikacija Borisa Tadića. Pa je bio savjetnik ministra odbrane, pa ministar inostranih poslova, pa savjetnik predsjednika Republike, pa ministar inostranih poslova. I onda dođe Vuk Jeremić i kaže ja sam protiv stranačkog zapošljavanja. Kao da smo svi ludi. Gde bi bio Jeremić da nije bilo stranačkog zapošljavanja? Jesu ga zaposlili zbog stručnosti, zbog velikog životnog iskustva. Kakve je on veze imao s ministarstvom odbrane, sa ministarstvom telekomunikacija? Nikakve. Sa 25 godina je postao savjetnik ministra najmlađi, a o čemu je mogao da ga savjetio? Nije o čemu. I on kaže, on je protiv stranačkog zapošljavanja. Ne, nego si na javnom konkursu postao savjetnik ministra, pa posle savjetnik predsjednika i ministar inostranih poslova. On pokušava da se predstavi kao neka nova snaga. Vuk Jeremić je bio izuzetno bitan šraf režima Demokratske stranke. Režima koji smo na jedvite jade 2012. godine oterali zbog brojnih zlodela prema srpskom narodu koja su izvršena. Vuk Jeremić je dakle odgovoran za sve što je uradila vlast Demokratske stranke. I za pljačkaške privatizacije. Je li nekad digao glas protiv toga? I za otpuštanja i gubljenje posla stotine hiljada radnika. Za sve je to odgovoran. Vuk Jeremić kaže ja sam patriot. Za vreme čijeg mandata kao ministra inostranih poslova su isporučeni Ratko Mladić i Radovan Karadžić? Mog ili za vreme mandata Vuka Jeremića? Jel to patriotizam? Jel to patriotizam kako ga vidi Vuk Jeremić? Dakle, nije dovoljno reći ja sam patriot. Ja sam predstavnik radnika i seljaka, nego da vidimo šta ste vi i gospodine Jeremiću i gospodine Jankoviću i gospodine Šešelj i gospodine Vučić radili u prethodnom periodu. Jer kada su izbori, mnogi pokušavaju da se lažno predstave. I kod nas radikala je tu najčistija situacija. Sve što smo radili prethodnih godina, našu ideologiju koju promovišemo 27 godina, to je naš program. Dakle, protiv Evropske unije, protiv NATO pakta. Za ulazak u ODKB, odbrambeni savez na čelu sa Ruskom federacijom i za integracije ekonomske sa Ruskom federacijom i prijateljskim zemljama. To je naš program. I pokazalo se da je naša politika izdržala probu vremena. I nema promjena kada je u pitanju vaš program. Zašto bi bilo? Kada smo mi pričali o tome, setite se, o Rusiji, za koju mi moramo biti vezani da bismo ostvarili svoje nacionalne interese. Mnogi su se tada smijali, dok je Rusija bila na kolenima. I tada je Srbija im bila u problemima. Danas je Rusija jedna od najjačih svjetskih sila. I vojnih, ali i ekonomskih, što je neuporedivo bitnije. Čak i sankcije Evropske unije su bile dodatni podsticaj da Rusija podiže svoju poljoprivredu i svoju poljoprivrednu proizvodnju i da sad, možda prvi put u istoriji, bude izvoznik žitarica, a bila je najveći uvoznik na svetu. Dakle, potpuno je jasno da Srbija može ostvariti svoje nacionalne interese isključivo uz jakog saveznika, mi drugog i prirodnog saveznika osim Rusije nemamo. Srpska radikalna stranka je podržala Donalda Trumpa na izborima. Još u avgustu prošle godine. Jeste li se pokajali nakon ovih poslednjih izjava? Ne. Nema razloga zbog kojih izjava. Dakle, slušajte, šta je suština toga? Zašto su mi podržali, zašto to mnogi nisu razumeli tada? Bilo im je kao prvo čudno, šokantno, mogu reći slobodno, evo kako sad to radikali u majicama Donalda Trumpa. Zato što smo pre svega hteli da pokažemo protest protiv postojeće američke administracije. Joseph Biden, potpredsjednik Amerike, u to vreme bio u zvaničnoj posti Srbiji. Mi smo zbog toga, to je bio protestni miting povodom njegovog dolaska,
a onda smo iskoristili da podržimo Donalda Trumpa u predsjedničkoj trci. Zašto? Da je Hillary Clinton, ne daj Bože, izabrana za predsjednika Amerike, to bi značilo ne da se ništa neće menjati u pozitivnom smislu, nego da ta negativna politika, negativan odnos prema srpskom narodu i protežiranje i pomoć našim neprijateljima može da ide još samo dalje. Ne mislimo mi da je Donald Trump veliki prijatelj Srba i da će on sad doći u Beograd i reći: evo, braćo Srbi, hvala što ste pravili, što je Šešelj pravio miting za mene, sad ću ja vama podeliti milijarde. Toga nema. Ali se nadamo istorijskom dogovoru Vladimira Putina i Donalda Trumpa o podeli interesnih sfera između dve sada već velike sile. Nema više unipolarnog sveta. Nema Amerike koje, kao jedine sile, i NATO pakta kao jedinog, da kažem, vojnog saveza koji ima apsolutnu dominaciju na celom planetom. Mi se nadamo dogovoru, podeli interesnih sfera i ostvarenju srpskih nacionalnih interesa uz Rusku federaciju, koja jeste naš tradicionalni i prirodni saveznik. Dakle, pokazuje se da politika Srpske radikalne stranke donosi rezultate. Danas bi svi hteli, ali sa velikim zakašnjenjem, da se oni malo očešu o uspeh Donalda Trumpa. I ako setite nekih 15 dana pred izbore, Aleksandar Vučić je na RTS-u rekao: da, podržali smo Clintona i Hillary Clinton. Na pitanje voditelja zašto, odnosno sam je rekao zašto: zato što sam pametan. Pa to je čitava Srbija videla. Zato što sam pametan. Evo koliko je pametan. Dakle, naša politika ima rezultate. Jasno je da je izdržala probu vremena i to je u krajnjoj liniji najbolja preporuka građanima Srbije da glasaju za Vojislava Šešelja. Čovek koji nema političku viziju, čovek koji ne može da predvidi političke događaje, kako može da vodi državu? Ne može politički slep čovek da vodi državu. Ima li kog političara na našoj političkoj sceni koji ima veće iskustvo i u domaćoj politici, dakle u Srbiji, ali i na međunarodnoj sceni, ko bolje razume i međunarodnu politiku? Nema. I to je ono na što mi igramo. Dakle, mi ćemo se truditi da u ovoj kampanji pre svega ističemo prednosti naše kandidata i razloge zbog kojih mi smatramo da je Vojislav Šešelj apsolutno najbolji. Da. Ono što građane svakako zanima jeste ekonomija. Kako ste zadovoljni ekonomskom politikom vlade premijera Aleksandra Vučića? Da li biste je menjali? Nismo zadovoljni nikako. Nismo zadovoljni nikako i rezultat te politike je 10 milijardi zaduženja u prethodnih 5 godina. Ako pogledate, to su podaci do kojih mogu doći svi. Dakle, ako odete na sajt Trezora Narodne banke, vi možete pogledati u bilo kom danu, ima dnevni izveštaj o zaduženosti Republike Srbije. Republika Srbija je u junu mesecu 2012. godine dugovala 14,7 milijardi evra. Danas je taj dug veći od 25 milijardi. 3060 milijardi dinara. Pazite, 3060 milijardi dinara je dug Republike Srbije. 10 milijardi evra za 5 godina je ogroman novac. Ogroman novac. Penzije koje su uzete su jedna mrvica, jedna tačkica. Dakle, aktuelni režim je nekakvu propagandu širio kako se skida tih 10% sa penzija, zato što na taj način obezbeđujemo budućnost svojoj deci, i da nije bilo tog smanjenja ne bi bilo uopšte penzija, ali istina drugačija. Srpska radikalna stranka je više puta predlagala ukidanje tog zakona, jer to je navodno privremeno smanjenje penzija. Ne mogu se oduzimati stečena prava. Ne možete vi nekome platu koju je zaradio ili penziju koja je zarađena, a penzije su zarađene, stečena prava, to ne možete oduzeti. Vi možete radniku koji radi za 50.000 reći: od sledećeg meseca je plata 45.000, 10% manje. Ako ti se sviđa, radi, ako ti se ne sviđa, nemoj raditi. Ali ne možete oteti nekome ono što je zaradio. Penzioneri su te penzije zaradili. Ustavni sud kaže da može, ipak. Ne, Ustavni sud kaže da je to privremenog karaktera i odbija da se izjasni. Mi Ustavni sud nemamo. Srbija nema Ustavni sud od 5. oktobra pa na ovamo. Ustavni sud, tamo sede sluge svakog režima. Znate, dovoljno bi loše bilo da su oni sluge jednog režima. Ali Ustavni sud, menjaju se režimi,
a oni idu niz dlaku svakog režima i nikada ne ulaze u donošenje teških odluka, oni bi trebali biti čuvari ustavnosti, oni to ne rade. Kada je Srpska radikalna stranka podnela zahtev da se oceni briselski sporazum, oni su rekli ne može Ustavni sud da se izjašnjava zato što je to politički sporazum. Ali to je politički sporazum koji proizvodi pravno dejstvo. Dakle, šta to znači? Onda sve možemo proglasiti političkim sporazumom, ajde napravimo politički sporazum da zabranimo, ne znam, da ljudi koji imaju plavu kosu četvrtkom izlaze na ulicu. Da napravimo takav sa Briselom politički sporazum. To je nemoguće, to je protiv ustava. Ako vi nekome ograničavate prava, a Srbima sa Kosova i Metohije su ograničena prava, oduzeta su im srpska dokumenta, daje im dokumenta sa nazivom Republike Kosovo, lične karte, vozačke dozvole, registarske tablice, oni mogu slobodno da idu po Srbiji. Bez ikakvih ograničenja. Pa da li je to uskraćivanje nekih prava? Naravno da jeste. Mi Ustavni sud nemamo i to je najveći problem. Da. Dotakli ste se i briselskog sporazuma. Dakle, samo da završim, što se ekonomske politike tiče, mi njih konstantno kritikujemo da je ekonomska politika katastrofalna. I još jedna veoma bitna stvar, toliko novca, koliko je oteto od penzija, toliko se svake godine da koje kakvim parazitima pod okriljem ovih nevladinih organizacija. I sve te pijavice, svi ti neprijatelji Srbije, od Nataše Kandić, Sonje Biserko, čitav taj neprijateljski nevladin sektor koji je u normalnim državama zabranjen, je na državnim jaslama. Oni uzimaju pare od svih građana Srbije. Skinemo njih, taj novac preusmerimo na vraćanje penzija. Dakle, lako je i može. Mi nismo rekli demagoški samo treba vratiti. Mi smo rekli odatle. Ali ova vlast očigledno ne sme da nevladine organizacije skine sa svog budžeta, a neuporedivo je važnije da oni koji su zaradili svoje penzije, te penzije dobiju. A kada su pitanje subvencije stranim investitorima, 10.000 po radnom mestu? Davali su oni 14, davali su oni 25.000. Zamislite vi da u fabrikama u kojima su plate po 200 evra, da vi date subvenciju od 14.000. I praktično u narednih 5-6 godina nekome dajete platu, odnosno neko dobija besplatne radnike. Mi još uvek ne znamo u kompletu kakvi su ti ugovori. Evo, pogledajte Zastavu. Za Zastavu Republika Srbija je platila socijalni program. Republika Srbija je platila obuku radnika koji su ostali da rade. Oni su, Republika Srbija se obavezala, dakle, da nećemo naplaćivati porez, da nećemo naplaćivati carinu na neke delove koji se uvoze, i Republika Srbija se obavezala da će plaćati doprinose za te radnike. Fiat ne plaća doprinos. Vama poslodavac mora da zaradi i da plati svakome drugom. Zašto biste vi kao privatna televizija bili u svojoj rođenoj državi poniženi da vi morate da plaćate doprinos, a da Fiat ne može? I kakva je to ekonomska politika? Kakve koristi ima Srbija od toga? Mnogo mi više damo njima nego što od njih dobijemo. Tu koristi nema. Srbija treba da napravi takvo ekonomsko tržište, takvu atmosferu u državi, da investitori dođu, da se fabrike grade na zdravim osnovama, a ne zato što nećete plaćati doprinose za socijalno i penzijsko osiguranje i zato što će neko platiti vaše radnike na narednih 5 godina, onda oni to pokupe i odu. I takav smo slučaj imali u Smederevu sa Železarom, koja je prodata, Amerikanci potrošili, država preuzela više od 300 miliona evra dugova. Sad, poslednji put, oni kažu prodat Sartid, Amerikanci prodali Republici Srbiji za 1 evro. Ili 1 dolar je bio, nebitno je potpuno. Dolar, ili tako? Da. Jeste, ali je bilo 300 miliona evra dugova. I potrošene kompletne rezerve. Za to neko mora odgovarati. To je zaista izuzetan kriminal. I mi smo jedini koji su iznosili konstantno i za RTB Bor, i za Sartid, i za mnoge druge, upravo radili na tim ekonomskim aferama. Arapskoj firmi je dato 3.500 hektara vojne ustanove Morović. 3.500 hektara zemljišta. 3.500 hektara zemljišta u komadu, poljoprivrednog, najboljeg, najrodnijeg. Nisu platili za 2 godine koliko koriste. Nisu platili ni jednog jedinog dinara. I kaže, formirana je firma, trebali su da plaćaju, mislim, 226 dolara po hektaru. Nisu platili ništa. I to je zvaničan odgovor koji je ministar odbrane dao medijima. Kaže, kada bude profita, Srbija će dobijati 20% profita. Evo 2 godine nema profita.
Šta ako ga ne bude ugovori na 30 godina, očigledno štetan ugovor? Šta ako profita ne bude ni narednih 30 godina? Ko će za to odgovarati? Zar nije mogao neko iz Srbije? Nema Srbije dovoljno seljaka. Kada dođu izbori, onda se svi zaklinjemo u seljaka i svi kažemo ajde pomoći ćemo poljoprivredi. Šta je uradila ova vlast? Ništa. Ekonomska politika Vučićevog režima je potpuno katastrofalna. Kako zaposliti građane? Kako ponovo reindustrializovati zemlju? Nije tu pitanje samo reindustrializacije, nego je pitanje da mi vidimo šta je Srbija u stanju da proizvodi. Srbija je nekada mnogo proizvodila. Smanjuje se stočni fond u Srbiji, smanjuje se mnogo toga. Dakle, Srbija mora videti gde može da proda. Imamo neograničeno tržište Ruske federacije, to ne koristimo. Ja sam i na prethodnim gostovanjima upravo kod vas i za prethodne izbore mi smo pričali o tome da se mora konačno iskoristiti ugovor koji je potpisan 2000. godine u avgustu, dakle pred petooktobarsku buldožer revoluciju o bescarinskoj trgovini sa Ruskom federacijom, da izuzimo njima. Problem je što se sa srpske strane dosta podvaljivalo, što smo i slali poljske jabuke, što se meša malina, pa onda pada tražnja. Dakle, ne možete nekoga varati i očekivati da oni dalje kupuje svoje proizvode. Mora se uvesti bolja kontrola, ali mora se raditi i na tome da ne izvozimo samo sirovine. Dakle, mora li malina? Ajde da vidimo da 10%, 20%, 30%, da napravimo sok, da napravimo džem, da pravimo gotove proizvode gde je zarada mnogo veća. To je ono što mora biti prednost Srbije. I druga stvar, ako neko treba da se pomogne, zamislite mi da je Srbija rekla, evo umesto 14.000 evra, a desetine hiljada radnih mesta je tako pomognuto stranih investitora koji će sutra otići iz Srbije kada istekne taj period od 4, 5 ili 6 godina, zavisi na koliko su se obavezali. Što nismo pomogli poljoprivredna domaćinstva po Srbiji? 14.000 evra je traktor. Mogla je država, a ne mora im dati 14.000 evra, ali mogla je industrija motora i traktora u Rakovici da proradi. Mnogo toga je moglo. Mogli smo pokrenuti domaću proizvodnju, pa onda to dati besplatno poljoprivrednicima po Srbiji. Mnogo toga može, ali mora biti na čelu Srbije neko ko će voditi računa o ekonomskim interesima srpskog naroda, a ne o tome šta dolazi sa zapada. Zar vi mislite da je Evropskoj uniji interes i nekakav sveti cilj da građani Srbije žive bolje? Ne, njih to ne zanima. Njima je bitno da građani Francuske, Engleske, u prvom redu Nemačke žive dobro. I to je njihov program. Dobro, dotakli ste se i teme malo Kosova i Metohije, o tome ste vi prilično diskutovali u Skupštini Srbije. Nažalost, nema rasprave u Skupštini Srbije o toj temi. Koliko sam video, vi se zalažete da se priča o Kosovu i Metohiji ponovo vrati u Ujedinjene nacije. Koliko je to zaista realno i imamo li podršku nekih zemalja? Šta je drugo realno i koja je druga naša opcija? Republika Srbija je imala šansu na tim pregovorima. Do onoga trenutka dok su bili pod okriljem Ujedinjenih nacija. Zašto? Zato što u Savetu bezbednosti imamo zaštitu u prvom redu Ruske federacije i drugo Kine kao stalne članice Saveta bezbednosti. To je bio razlog zbog čega nikada nije mogao biti izvršen nekakav presudan pritisak na vlasti u Beogradu i zbog čega nisu mogli da nas nateraju na neko loše rešenje. Dok je pod okriljem Ujedinjenih nacija, dok se vodio taj dijalog, Srbija je bila mirna, nije bilo briselskih sporazuma, mi smo imali institucije Republike Srbije na Kosovu i Metohiji, imali smo teritorijalnu odbranu, imali smo srpske škole, srpske bolnice, imali smo pošte, imali smo banke, imali smo naše telekomunikacije, sve smo imali. Dakle, imali smo opštine koje su funkcionisale, nije bilo, znate, oni su prvo govorili sistem na dva koloseka i šiptarski naš. Sada je naš ukinut, našeg više nema. I jedini način na koji se to može vratiti, to je upravo prekidom ovim, ako treba jednostranim. Znate, nećemo više da pregovaramo. Može li vas ko naterati? Zar mislite da bi šiptarska strana prihvatila da se to rešava, na primer, pred nekim ruskim neutralnim posmatračem kao što je Federica Mogherini? Ona nije neutralna. Oni su promoteri nezavisnosti Kosova i to je potpuno jasno. Dakle, naš je cilj, kao što sam rekao, u dogovoru, istorijskom dogovoru između Trumpa i Putina, to je ono što čekamo. Treba još čekati, ali je potpuno jasno da se
politika svetska menja i da se svetska politička scena menja. To je ono što mi moramo sačekati i u tom trenutku ostvariti svoje nacionalne interese, vratiti se i ostvariti pun suverenitet nad Kosovom i Metohijom. Da. Kroz ove odgovore jasno ste rekli što mislite o politici do sadašnje vlade. Šta je ono što još zamerate gospodinu Vučiću i što ćete koristiti u kampanji? Mi smo, ja mislim, od samog početka, još dok je režim Demokratske stranke, što treba podsjetiti građane, kritikovali žestoko i briselske sporazume i mnoge druge stvari. Šta je ovde najveći problem? Problem je to što mi imamo kontinuitet politike, proevropske politike od 5. oktobra 2000. do danas. Menjali su se režimi, ali nije bilo nikakve razlike. U čemu je razlika između režima Borisa Tadića i Aleksandra Vučića? Principijalno u čemu je, osim u liku onoga koji se meša u sve i onoga koji odlučuje o svemu. Nema razlike. Nema apsolutno nikakve razlike. Oni su ideološki jednojajčani blizanci. Boris Tadić i Aleksandar Vučić. Ne treba zaboraviti da je Demokratska stranka i Boris Tadić i Miki Rakić su odigrali presudnu ulogu uopšte u formiranju Srpske napredne stranke. Zato su njih i prihvatili sa zapada i, da kažem, pomogli u obaranju režima Borisa Tadića. Jer su im ovi servilniji nego što su bile demokrate. Boris Tadić nije smeo da uradi ovo što je uradio Aleksandar Vučić, nije smeo da ide toliko daleko. Ni sa briselskim sporazumima, ni sa mnogim drugim stvarima. Dakle, mi između tih režima ne vidimo nikakvu razliku. I ne mogu alternativa jedni drugima biti Vučić, Jeremić ili Janković. Jednostavno ne mogu. Personalno za njih, ko će imati lep kabinet i vozača, jeste razlika, ali za građane Srbije nije. Jer pogledajte politiku koju će voditi. Hoće li sva trojica podržati briselske sporazume? Hoće, već su ih podržali. Hoće li sva trojica i dalje pristajati na ucene iz Evropske unije? Hoće. Hoće li sva trojica uništavati ekonomski Srbiju pod uticajem Međunarodnog monetarnog fonda? Hoće. Ništa se neće promeniti. Dakle, nama je potrebna ne personalna promena radi personalne promene, nego nam je potrebna promena državne politike. Okretanje Srbije u drugom smeru. Prestanak evropskih integracija. Prestanak tog puzanja ka NATO paktu. Sve otvorenije se priznaje da Srbiju čeka, ali oni kažu, znate, ako hoćete Evropsku uniju, onda morate biti deo Atlantskog odbrambenog saveza. Da li je to cena koju je Srbija spremna da plati? Mi smo upozoravali pre 10 godina da će jedan od uslova, ne poslednji uslov, nema poslednjeg uslova, nego da će jedan od uslova biti priznanje nezavisnosti Kosova i Metohije, odnosno, kako oni kažu, Kosovo. Da li je to sad otvoren zahtev iz Evropske unije? Jeste. Da li Kosovo, kako oni kažu, poseban ima put za pristup Evropskoj uniji? Da li su oni poseban kandidat? Jesu. Dakle, jasno je da u okviru Evropske unije Srbija ne može imati teritorijalni integritet u sadašnjem obliku. Da, ali po svemu sudeći nemoguće doći na vlast ako nemate podršku u Evropske unije. Ali se stiče takav utisak? Takav utisak se stiče, ali da verujem u to, ja se ne bih bavio u politiku. Jer da smo mi želeli vlast po svaku cenu, mi bismo odavno ušli u vlast. Mogli smo i sad, znate, oni kažu, vi ste Vučićeva opozicija, pa mi da smo njegovi, mi bi već bili na vlasti. Nama to nije želja. Mi želimo da promenimo politiku Srbije i pozvali smo i Demokratsku stranku da promeni svoju politiku i Srpsku naprednu stranku da promeni svoju politiku. Mi možemo u vladu, ali vladu koja će prekinuti evropske integracije, vladu koja će biti protiv NATO pakta, vladu koja će ući u ODKB, odbrambeni savez pod rukovodstvom Ruske federacije i koja će ići u evroazijske integracije. U prvom redu sa Ruskom federacijom i sa drugim prijateljskim državama sa kojima imamo ekonomski interes da sarađujemo. To je interes Srbije. Ne možemo mi voditi računa već to drugima, a zanemarivati Srbiju. Srbija 17 godina, evo 17. godina, proevropskih režima koji su svi ispunjavali redom uslove koji neprekidno stižu iz Evropske unije, Srbija propada. Šta više treba da se desi? Da građani Srbije kažu dosta. Nezadovoljni su građani Evropske unije. Ako vam pobedi Marine Le Pen u aprilu u Francuskoj, oni imaju malo kasnije izbore od naših predsjedničkih, ona je obećala da će prvi potez biti raspisivanje Frexita, kako kažu, referenduma o izlasku Francuske iz Evropske unije.
Ako Francuska izađe iz Evropske unije, ima pokreta i u drugim državama. I u Austriji, i u Poljskoj, i u Rumuniji, i u mnogim drugim. Ali ako izađe još nakon Engleske i Francuska kao velika i moćna država i teritorijalno-ekonomski, Evropska unija je gotova. Evropska unija se raspada, a mi i dalje se odričemo svojih nacionalnih interesa da bi nekad za 10, 15, 20 godina eventualno ušli u Evropsku uniju, a jasno je da ona toliko neće postojati. Vidite i sami da puca ubrzano po šavovima. Dakle, Srbiji je neophodna promjena režima, promjena državne politike. Ne da srušimo Vučića da bi došli gori od njega, nego da srušimo Vučića da bi promijenili državnu politiku i kurs kojim Srbija ide. Za tako nešto mora biti Vojislav Šešelj na čelu Srbije, jer je konačno potrebno da i većina građana Srbije koja se zalaže za vrednosti koje mi promovišemo već 26 ili 27 godina, da oni dobiju svog predstavnika. Mi imamo neprirodnu situaciju i u Narodnoj skupštini. Posle prethodnih onih izbora u prethodnom skupštinskom sazivu je bilo još gore. Pola Srbije ili više od pola Srbije protiv Evropske unije, a u Narodnoj skupštini, Narodnoj, predstavlja narod, svi eurofanatici. To nije normalno. Dakle, normalno je da slika u Narodnoj skupštini Republike Srbije odgovara raspoloženju građana. Jasno je da danas u Srbiji ne odgovara i zato smo mi tražili da se održe i parlamentarni izbori paralelno sa predsjedničkim, da i taj problem rešimo. Jer nas Srbiji parlamentarni izbori očekuju. Da li će to biti najverovatnije sledeće godine sa lokalnim izborima u Beogradu, 2018. godine. Ali zašto bi išli na izbore svaki godinu dana? Možemo u istom trošku i jedne i druge. Isti birački odbori bi sproveli parlamentarni i predsjednički. I da rešimo, pa da onda Srbija ima nekakvu stabilnost narednih nekoliko godina. Dakle, Srpska radikalna stranka je želela parlamentarne izbore, spremni smo za njih, nadamo se da će do njih doći. I mi smo predložili, i to je ono što bi mnogo doprinelo Srbiji, da sve stranke izađu samostalno na izbor. Ustav nije džabe propisao cenzus od 5%. Zamislite da sad u, na primjer, košarkaškoj utakmici, s jedne strane, jel propisuje pravila košarkaška da igra petoro. Može li da igra petnestoro? Ne može. To ne bi bilo pošteno, to bi bilo izigravanje pravila, kao što je ovo izigravanje Ustav. I te široke koalicije su uništile Srbiju. Vi imate Srpsku naprednu stranku koja je imala 15-16 stranaka na svojoj listi. Od Rasima Ljajića, Vuka Draškovića, Nenada Popovića, Pups, nema koga nisu imali, teško ih je nabrojati. Posle izbora oni se svi podele, prave posebne poslaničke klubove. Vi sad imate 14 poslaničkih klubova u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Možete na prste prebrojati liste koje su prošle. Najjača po snazi Srpska napredna stranka, druga Srpska radikalna stranka sa 22 mandata, treći socijalisti sa 19, Dosta je bilo, sad ima 13, mislim. Svi ovi ostali imaju ispod 10. I demokrate, da su demokratska stranka, da su izašli sami na izbore, ne bi prešli cenzus. Pa zar nije bilo poštenije od Srpske radikalne stranke kada smo i 2012. izašli sami? Građani Srbije nam nisu dali poverenje. 2014. nisu ponovo. 2016. smo od stranke koja nije bila parlamentarna, bez ikakvih sredstava, bez podrške medije, osvojili preko 8%. I šta je još zanimljivo, evo opet taj isti Ipsos, kad već govorimo o procentima, da, objavljeno koji nam je tri dana pred izbore parlamentarne dao 4,5% i rekao da nema šanse da prećemo cenzus. Mi osvojili duplo više, preko 8%. E sad oni kažu Šešelj je četvrti sa 11,3, a ispred njega su Jeremić i Janković sa 13%, ali kažu, znate, Šešelj je najveća nepoznanica, moguće je da će na izborima osvojiti više. I zadatak takvih, nema tu istraživanja. Njihov zadatak nije da ispituju puls javnog mnjenja u Srbiji, nego da kreiraju javno mnjenje. Da kažu, nemojte glasati za Šešelja, nemojte izaći, on nema šanse da uđe u drugi krug. Ne, uzet ćemo opet duplo više od onoga što su nam dali, ući ćemo u drugi krug i idemo na pobedu. Jer imamo najbolje kandidata i zato što znamo da je to dobro za Srbiju. Da. Danas smo čuli definitivno, odnosno juče, da Skupština Srbije neće zasedati dok traje izborna
kampanja. Danas su se oglasili pojedini predsjednički kandidati, rekli su da je to državni udar i gospodin Šešelj je kritikovao tu odluku. Da li na taj način vlast pokušava da suzbije glas opozicije? Potpuno je jasno da njima ne odgovara. Vi vidite da su oni maksimalno skratili kampanju i potpuno je jasno da njima ne bi odgovaralo da sad u Skupštini opet čuje malo više nego što bi ovako. Ako ste primetili jednu stvar, nekada su ne samo predizborne kampanje, nego uopšte politički život obeležavali televizijski duel. I to je bilo normalno, to jeste normalno i u svetu, to je nekada bilo normalno i u Srbiji. I gledano. I danas bi bilo gledano. I danas bi bilo gledano, to budite potpuno sigurni. Danas su proterani političari, oni koji se profesionalno bave politikom, proterani sa malih ekrana. Vi danas imate emisije koje bi trebale biti TV dueli, gde gostuju samozvani politički analitičari, gde gostuju novinari, molim? I čak i pevačice su bile u pojedinu. Ma svi gostuju. Ali jedino ne može da gostuje onaj ko bi trebao i ko bi trebao zaista građanima da predstavi sebe i svoj politički program pa da se na osnovu toga opredeljuju. Da režimu to odgovara, oni bi to organizovali. I to nije problem samo sa Srpske napredne stranke. To je patentirala pre svih Demokratska stranka. Zato mi insistiramo na televizijskom duelu ozbiljna četiri kandidata. Da se mi nalažemo, ova predsjednička trka ima četiri ozbiljna kandidata. Doktora Vojislava Šešelja, Aleksandra Vučića, Sašu Jankovića i Vuka Jeremića. I to su kandidati koji mogu računati na neki ozbiljniji broj glasova i mogu da uzmu više od 2%. Ne može se reći da je ozbiljan kandidat. Svi drugi su tu samo da mute vodu. Evo sad čujem, kandiduje se i Radulović, kandiduje se Čanak, kandiduje se Boško Obradović, kandiduje se nekakva, onaj politički analitičar, takozvani Dušan Janjić. Čovjek je 25 godina u politici, čas je direktor nevladine organizacije, čas je predsednik političke stranke, čas je analitičar. On češće gostuje na radio televiziji Srbije nego mi koji smo predstavnici druge po snazi najjače parlamentarne stranke. To je ono što je nenormalno. Dakle, mi želimo ozbiljne duele, da se vidi razlika između kandidata, da građani Srbije uporede i kažu ovo nam se sviđa, ovo nam se ne sviđa, ovu politiku želimo, ovu politiku ne želimo. I mi ćemo i dalje uporno, ne samo u drugom krugu, nego već sad, pozivati na televizijske duele da se sučele kandidati i onda nam ne bi ni trebala kampanja tolika po Srbiji. Mi smo bili čak i protiv toga da država uopšte odvaja tolike da se odreknemo svi novca koji dobijemo iz države, iz državne kase. To je negde oko 700 miliona dinara. To je bio predlog Srpske radikalne stranke. Da to ostane u budžetu. Jer ko bi se usudio ako bi prihvatili takvu neku ponudu da posle uzme pare iz budžeta? Niko. Ali organizujte televizijski duel. Zar nije bolje umesto spotova koje plaćaju oni koji imaju najviše para, da te pare ostanu u državnoj kasi, nek se leče deca, nek se iskoristi upravo za te penzije. Pa evo godinu dana bi mogli da delimo pune penzije od tih sredstava. A da televizije sa nacionalnom frekvencijom, ima ih pet, da organizuju po nekoliko televizijskih duela, gde bi građani za ovih mesec dana ima više nego dovoljno vremena da tu budu dueli jedan na jedan. Pa da bude Šešelj sa Vučićem, da bude Janković sa Jeremićem, da bude Šešelj sa Jeremićem, da svako bude sa svakim. Po više puta na različitim televizijama sa nacionalnom frekvencijom, to bi bilo gledano, građani bi odlučili, ne bi bilo potrebe uopšte da se uzimaju pare iz državne kase za nekakvu predizbornu kampanju. Da li je postojala mogućnost da opozicija izvesti svoje malo bolje uslove za predizbornu kampanju? Evo, danas su objavljeni podaci da je u proteklih mjesec dana na RTS-u samo 5% vremena dobila opozicija, sve ostalo je pripalo Srpskoj naprednoj stranci i vladajućim strankama. Nažalost, nema nikakve mogućnosti. Zašto? Zašto su nam vezane ruke? Mi, kad god smo imali mogućnosti, nedavno u Skupštini, to je bila posljednja sednica koja je održana, mi smo tražili između ostalog da se iz budžeta briše taj novac. Radio Televizija Srbije dobija 80 miliona evra. 80 miliona evra godišnje. To je ogroman novac, to je više od milijardu dinara. Zašta? Da bi reprezirali kamionđije, da bi reprezirali policajca sa Petlovog brda. Vi znate
koliko je to novca za jednu televiziju. S tim bi se novce mogle pokriti, ajde da ravnomerno podelimo svim televizijama u Srbiji. Zamislite da privatnim televizijama neko dođe, evo na primer televiziji Happy, da neko dođe i da im da 1.000.000 evra. To je ogroman novac. Zamislite vama da neko dođe, vi ste regionalna televizija, da svaka regionalna televizija u Srbiji dobije po 500.000 evra. Nema mnogo regionalnih televizija. Kad bi se 80.000.000 evra podelilo, mogli bi svim regionalnim koji su dobili državnu frekvenciju da kažu, evo vama 500.000 evra, ove sa nacionalnom frekvencijom, ima ih 5, nek dobiju po 3.000.000, to je 15, ostaje 65.000.000 evra da se podeli regionalnim i lokalnim televizijama. Svi bi mogli da dobiju. Radio televizija Srbije nije javni servis. Javni servis podrazumeva da se poštuje volja građana Srbije. Volja građana Srbije je sledeća. Srpska napredna stranka 80 mandata. U skladu sa tim, od 250, vi imate toliko minuta na televiziji, toliko puta možete da gostujete u emisiji. Druga po snazi, Srpska radikalna stranka. Znači, imamo 22 mandata, to je od broja poslanika nešto oko 9%. Neka bude toliko naše učešće na radio televiziji Srbije. Govorimo o vremenu kada nije kampanja. Pa onda svi ostali, u skladu sa svojim procentom. Kada je kampanja u pitanju, onda svako ko je legitiman kandidat mora dobiti identično vreme. Kada vi postajete zaista kandidat? Mi smo na prethodnim izborima isto imali neku nenormalnu situaciju. Naprimer, Dosta je bilo je stranka, odnosno nisu još ni stranka, evo pokušali su se registruju, pa 10.000 potpisa, 600 ili nešto im je bilo validno. Oni su sve vreme prenošeni na radio televiziji Srbije, sad govorimo o njima, i nekakvi prilozi njihovi iz kampanje. A tek poslednjeg dana su predali listu i to im je tek tada proglasila izborna komisija. Vi postajete kandidat na izborima i predsedničkim i parlamentarnim onoga trenutka kada predate potrebnu dokumentaciju i kada Republička izborna komisija proglasi da je to validno, kada vas ona uvrsti u kandidati. Ja se nadam da će ovo što je kampanja kratka i što će i to vreme za prikupljanje potpisa biti manje, da će to doprineti da bude manji broj kandidata, jer neki kandidati će biti kandidati režima. To su ljudi koji ne mogu nikako skupiti potpise. Srpska radikalna stranka prikuplja 14.000, 10.000 je po zakonu, ali ne možemo dozvoliti da nam sutra režim napravi neku manipulaciju da nam vrati. Idemo da skupimo 14.000, da budemo sigurni. To ćemo raditi za 2 ili 3 dana. Sve zavisi koliko ćemo problema imati oko toga da obezbedimo notare po Srbiji. Ima veliki broj opština gde ne daju. Kažu, zakupili naprednjaci, dobit ćete od ponedeljka. Mi ne želimo da čekamo. Ali, kako će taj, evo pomenuo sam Dušana Janjića, kako će on skupiti 12.000 ljudi koje će dovesti kod notara i platiti overu potpisa? To je nemoguće. Ne bi to mogao za 5 godina. Aj, prilično košta. Kako će to uraditi? Evo, Dosta je bilo. Oni su mesec i po dana prikupljali potpise. Mesec i po dana. Skupili 10.174. Kako će sad za 15 dana skupiti više potpisa za predsjedničku kampanju? Nekima će režim pomoći. Potpuno jasno, ne znam, ima onaj neki Miroljub Đorđević, vidim, pominju ga mediji, kandidovaće. Pa onaj iz Amerike, onaj Rajačić, koji se proslavio po onom lažnom intervju, i on kaže, ja sam Putinov čovek, ali poslao me Trump. E, takvi, da kažem, pajaci, su oni koji nikada ne mogu da se kandiduju ako im režim ne obezbedi potpise. Nije to u stanju sad ni Srpska radikalna, niti je to naš interes. Nije to interes ni demokratske stranke. To jedino može režim. Da bude što više kandidata, da se onaj novac iz budžeta razvuče na što više strana i da se što više buti voda. Da kažu, pa ne možemo mi da organizujemo TV debate između ozbiljnih kandidata, nego ajde da zovemo Dušana Janjića, ajde da zovemo Danijelu Sremac. Vi se sećate da je i Zoran Dragišić, na primjer, on je bio navodno kandidat Pokreta radnika i seljaka, nažalost i u ovom kraju, u Čačku, u Arilju, pokupio malinare, uze ogromne glasove. Šta je uradio onoga na listi Srpske napredne stranke poslanik Aleksandra Vučića? E, sada će neki drugi trčati tu lažnu trku, na nama je da ih žigošemo i da insistiramo da samo oni koji imaju mogućnosti zaista podršku građana da prikupe to osnovno da se kandiduju, da oni budu gosti tih televizijskih duela. Moram vas pitam i oko dešavanja u Srpskoj naprednoj stranci, oko kandidovanja gospodina
Nikolića, on je najavio pa povukao kandidaturu. Šta se sve zaista dešavalo? To je da li još je jedna... to bilo neka igra njihova ili... Pa to je bila Aleksandra Vučića, nije to bila njihova igra. Dakle, očigledno je da nije bila igra Tomislava Nikolića. I to je, da kažem, još jedan pokazatelj koliko je Srpska radikalna stranka ozbiljna stranka i koliko nas, za razliku od drugih, karakteriše smišljena politička akcija. Znate, ne možete vi stihijski ići kao muva bez glave i vikati ua Vučiću. Kada je došao iz Haga, Vojislav Šešelj je rekao udaramo najjače po Tomislavu Nikoliću, to je najslabija karika u naprednjačkom režimu. I pokazalo se da je bio u pravu. Dakle, može li bilo ko na političkoj sceni snositi odgovornost ili preuzeti zasluge, da se tako izjasnim, političke, za to što je Tomislav Nikolić politički odstreljen? Koga je odstrelio? Mi, Srpska radikalna stranka. Koja je najveća pukotina koja se pojavila na Vučićevom režimu u zadnjih, evo, ako ćete i 5 godina od kako su na vlasti od 2012. godine? Pa upravo ta. I onda kažu, nisu radikali dovoljno opozicija. Koji je ministar nastradao? Samo oni na koje smo mi najviše, da kažem, pucali iz svih političkih oružja. Pogledajte Vulina. Danas Vulina, koga ozbiljno shvata na političkoj sceni? Svi kažu, ma, bešte, Vulin. Ko ozbiljno shvata Zoranu Mihajlović? Ona je imala velike ambicije. Oni koji je protežiraju su imali velike ambicije. Gde ona sad? Ona je politički polumrtva. Ako pogledate ko nas napada da nismo prava opozicija, to su oni koji nemaju nikakav politički rezultat iza sebe. Koga je to Demokratska stranka politički odstrelila, da se tako izjasnim, u ovom prethodnom periodu od 5 godina? Nikoga. Jesu li Tomu Nikolića? Nisu. Jesu li bilo kog ministra? Nisu. Koga je Saša Radulović? Vučićev ministar. Dakle, Saša Radulović kaže da je on opozicija Aleksandru Vučiću. Ja sam i na radio televiziji Srbije i u Skupštini nekoliko puta rekao njima da su im gazde iste i da je to Vučićev ministar. Znate li kako je Saša Radulović postao ministar? To je bilo pitanje koje sam mu ja postavio na radio televiziji Srbije i nije znao da odgovori. Zašto ja znam da su im iste gazde? Zato što su upoznali u Vašingtonu. Istim avionom se vratili iz Vašingtona i nakon toga je Saša Radulović postao ministar u Vučićevoj vladi. Ni Aleksandar Vučić ga nije poznavao. I on sad kaže, ja sam opozicija. Ne, nisi ti opozicija. Dakle, treba videti šta je čiji rezultat u prethodnom periodu. Pred izbore svi pokušavaju da se prikažu kao opozicija, pokušaći to je Aleksandar Vučić. Da se vratimo Tomu Nikoliću. Aleksandar Vučić, ja slobodno reći, monstruozno ga je nadigrao. On ga je da poslednjeg trenutka držao uverenju da će biti predsednički kandidat Srpske napredne stranke. I čak odredio da će oni svog kandidata odrediti na Sretenje, a to je inače 15. februar i rođendan Tome Nikolića. Toma je pokušavao još krajem prošle godine da proglasi sebe za kandidata više puta. I uvek su mu govorili, čekaj, stani, rano je, odlučit ćemo, posle nove godine. Pa je Toma rekao za Božić, saopštava, pa su ga i tu, da kažem, rekli čekaj, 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 da bi na kraju umesto te rođendanske čestitke i poklona koje je očekivao u vidu nove kandidature za predsednika Srbije, on je dobio hladan tuš. Pa je malo, izgleda, uz onu rođendansku proslavu popio neku tomovaču i rekao ne, ja ću ipak da se kandidujem. I to je najveća šteta koja je pretrpela, politička šteta i najjači udar koji je pretrpela Srpska napredna stranka, i ta šteta je ostala. Bez obzira na to što se kod njih sad situacija primirila, Vučić je čekao nekoliko dana, pritiskao. Vi ste videli organizovanu hajku kroz medije, izjašnjavanje odbora, specijalne emisije i tako dalje. Medijski linč je unapred bio pripremljen. Međutim, Toma Nikolić nije odustajao. Vučić u ovom trenutku nije odgovarao otvoreni rat tokom kampanje. I ovo ga je oslabilo, to bi ga dodatno oslabilo. I onda je Vučić obećao, zapamtite moje reči, obećao Tomi Nikoliću da će biti predsednik vlade nakon ovih izbora. Obećao, ne da će biti, ja sam potpuno siguran da će ga izigrati. Ali vidjet ćete da će konačno tikva između Vučića i Nikolića pući nakon izbora, ukoliko zahvaljujući našoj pomoći, jer mi ćemo tokom čitave kampanje insistirati i od Vučića i od Nikolića da se po tom pitanju izjasne.
Mislite li da će biti spreman da obeća Vučić da Toma Nikolić neće biti kandidat za predsjednika vlade? Ne sme sad. On čeka da prođu izbori, da bi onda navodno to stavio da stranački organi glasaju, onda će reći žao mi je Tomo, neće preduzeće, ja sam te predlagao i to će biti definitivan politički kraj Tomislava Nikolić. Međutim, nama je želja da tikva pukne odmah sad i da se taj sistem u potpunosti uruši. Videli smo proteklih dana u Zaječaru da je bilo nekih noćnih upada u matična odeljenja. Da li ste se organizovali kada je u pitanju brojanja glasova? Hoćete li imati kontrolore na svim biračkim mestima? Srpska radikalna stranka se intenzivno priprema za ove izbore još od kad smo završili ove prethodne. Apsolutnu kontrolu na izborima je teško ostvariti. Teško je to ostvariti i mi smo otvoreno priznali nakon prethodnih izbora da je mi nismo imali. Nismo bili pokrili sva biračka mesta, bilo je nepravilnosti, bilo je biračkih mesta na kojima su se dešavale čudne situacije, gde su imali mnogo više, na primjer, naplaćenih članarina i naših članova nego što smo imali glasova. Bilo je mesta biračke gde smo imali i naplaćene članarine, znači znate da na tom biračkom mestu imate 10 ili 20 članova. Imate dva člana biračkog odbora, a dobijete nula glasova. Tu je do neke krađe došlo, ali ne vredi kukati nad prolivenim mlekom. Nama je cilj da sad zaštitimo ove izbore, da sad se konačno formira jedinstven birački spisak. Mi to tražimo stalno. Tražili smo to i dok je Demokratska stranka Srbije bila na vlasti. Tražili smo to od vlade Vojislava Koštunice, od vlade Mirka Cvetkovića, od vlade Ivice Dačića, sad od vlade Aleksandra Vučića. Niko neće da formira jedinstven birački spisak. Da li će biti mahinacija u određenoj meri? Biće pritisaka, to je potpuno jasno. Međutim, veliki broj predstavnika političkih stranaka će biti na biračkim mestima. I ja mislim da u većim gradovima, na većim biračkim mestima, da je šansa za izbornu krađu ipak znatno manja nego što je po malim, znate, gde su biračka mesta po 150-200 ljudi, gde su udeljena sela, ne možete vi ostvariti kontrolu. Kako ćete ostvariti? Mi zaista kao stranka to u ovom trenutku apsolutnu kontrolu na svih 100% biračkih mesta da održimo nismo, ali će veći problem biti mnogo u drugom krugu, ja se nadam da će ga biti i da ćemo mi biti deo tog drugog kruga, nego u prvom. U prvom svi kandidati imaju prošireni sastav. Biće po 30 ljudi na biračkom mestu. E sad, za drugi krug, to će biti zaista, ja mislim, bespoštedna borba. Da. Kako je stanje u odborima Srpske radikalne stranke? Da li ste se konsolidovali nakon povratka gospodina Šešelja? Imate li u svim mestima odbore? Mi smo se u velikoj meri konsolidovali još nakon njegovog povratka. Vi znate da su mi najviše insistirali tada na parlamentarnim izborima, ali smo znali da to znači povratak u politički život na velika vrata. I sama činjenica da smo mi postali druga parlamentarna stranka po snazi i iza Srpske napredne stranke govori o tome da su mi najveći skok napravili. Znate, Socijalistička partija Srbije je od prethodnih 26 godina, 20 godina vladajući. Oni su i u prethodne 4 vlade. Oni su bili u vladi Mirka Cvetkovića, u Dačićevoj vladi, u Vučićevoj vladi. Oni su kao vladajuća stranka u sve medije, uz svu moguću pomoć državnog aparata, osvojili manje poslaničkih mesta od Srpske radikalne stranke. Dodatno smo mi ojačali i u prethodnih ovih godinu dana od kad smo se vratili u parlament. I mi zato, da kažem, sa velikim entuzijazmom čekamo ove izbore, imamo velike očekivanja. Dakle, stojimo iza svog kandidata, ulazimo potpuno spremni u borbu. E sad, kakav će rezultat biti, to ćemo videti, ali velike očekivanja zaista imamo. Očekujete li probleme sa Hagom? Videli smo i čuli da je žalbeno veće tražilo se poništi presuda gospodinu Šešelju, a tu su i pritisci oko vaše tri člana, gospodina Jojića. Da, s obzirom na to da sam ja učestvovao lično u, da kažem, pisanju i pre svega pročitao sam tu žalbu tužilaštva koja je potpuno onako besmislena i ne navode oni bilo koju činjenicu. Oni kukumavče, što bi rekao naš narod, i mislim da su više radi javnosti i radi opravdavanja tih ogromnih sredstava finansijskih koje i dalje troše, iako je praktično na izmaku taj rad Haškog tribunala, više da bi to opravdali.
i da bi opravdali svoj neuspeh u prethodnom postupku, nego što realno i tužilaštvo očekuje da će bilo kakav rezultat dati ta njihova žalba. Što se Vojislava tiče, on je Haški tribunal pobedio. I to je nešto što vam neće danas niko sporiti, ni u Srbiji, siguran sam, ni bilo gde u svetu. I on se više u Haški tribunal, pogotovo dobrovoljno, vraćati neće. Što se tiče troje, kako vi kažete, radikala naših narodnih poslanika, Petra Jojića, Vjerice Radete i Jove Ostojića, postupak je završen u Srbiji. Završen, nema. Pravosnažno okončan. Dakle, u skladu sa zakonom o saradnji s Haškim tribunalom, može se isporučiti, iako su mi, da kažem, i generalno protiv toga, ali može se isporučiti onaj koji je pred Haškim tribunalom optužen za najteže ratne zločine i tako dalje. Kada je Savet bezbednosti osnovao Haški tribunal, on je rekao, osniva se Međunarodni ad hoc sud za suđenje za najteže ratne zločine. Ne može taj sud suditi za nepoštovanje suda. Kada je Florence Hartmann, francuski državljanin, bivši potparol Haškog tribunala, optužena za nepoštovanje suda, pa osuđena prvo na kaznu novčanu od 7.000 evra, iako je njen prekršaj bio neuporedivo veći, a zatim je ta kazna preinačena u sedmodnevnu zatvorsku kaznu. Oni su zatražili od Francuske da isporuči Florence Hartmann. I zvaničan odgovor francuske vlade je bio upravo to da u skladu sa rezolucijom Saveta bezbednosti kojim je osnovan, on ne može suditi za nepoštovanje suda, već isključivo za najteže ratne zločine, i to je bio kraj. Dakle, što se nas tiče, taj postupak je takođe završen i mi se Hagom više ne bavimo, to je zaista prošlost. Da. Nedavno opet bio aktuelan zemunski klan. Gospodin Ilić je ovde u Čačku pokazao fotografije na kojima je bio gospodin Lončar i tada je između ostalog rekao da je Šešelj tata Mata, odnosno tata zemunskog klana. Hoćemo li, kada ćemo saznati potpuno i celu priču oko tog zemunskog klana, ko je sve tamo bio, ko je išao? Jedini je taj problem što Velja Ilić lupeta kao što je uvek lupetao. Dakle, zemunski klan je nastao mnogo kasnije. Zemunski klan je nastao 2002. godine. A Vojislav Šešelj je predsednik opštine Zemun bio, pošto ga on vezuje za to vreme kad smo mi bili na vlasti opštini Zemun, bio od 96. do 98. godine dok nismo ušli u vladu narodnog jedinstva. To je bilo negde u oktobru mesecu, onda je predsednik opštine Zemun, dakle 98. godine, postao Stevo Dragišić. I tu apsolutno nikakve veze nema. Vojislav Šešelj nikada nije krio te susrete. On ih je od prvog trenutka, dakle, učinio poznatim javnosti, rekao gde se sastao, kako se sastao i zbog čega. I sva saznanja do kojih je došao iznao u javnost. I Vojislav Šešelj, još jedna veoma bitna stvar, on se sa njima sastajao kao opozicioni političar nakon 2000. godine. On se nije sastajao kao potpredsednik vlade, kao što je Čedomir Jovanović, kao šef poslaničke grupe DOS-a u Narodnoj skupštini Republike Srbije, mislim 39 puta posećivao centralni zatvor i ubicama Zorana Đinđića vodio ženu i decu u posetu u centralni zatvor. Videli ste, kada je Srpska radikalna stranka, svi se zaklinju u Đinđića, ali im je Đinđić vredniji mrtav nego živ. Njima Đinđić nikome od njih nije valjao. Je li valjao Velji Iliću 2003. godine? Nije. Drvlje i kamenje, sve su najgore govorili njemu. I on, i Dragoljub Mićunović, i Vojislav Koštunica, i mnogi drugi koji danas pokušavaju da, kažem, da nekakvu političku korist iz toga izvuku. Zašto oni nisu utvrđivali političku pozadinu ubistva Zorana Đinđića? Ali kada je Srpska radikalna stranka to predložila, videli ste kako su se povukli. Oni to ne žele jer su oni umešani, ali mislim da sad to i nije tema koja je toliko bitna za ove izbore. Da. Dobro, evo, već je sad vremena proteklo. Kakvu ćete kampanju voditi? Hoće li biti mitinga širom Srbije ili ćete voditi neku mirniju kampanju? Srpska radikalna stranka je uvek, da kažem, praktikovala da kampanju vodi tako što smo obilazili sve okruge i što smo u nekim večernjim satima držali te centralne mitinge u centru okruga. Sada će kampanja biti kraća, nekih 20-ak dana će trajati i samim tim nećemo moći tu vrstu kampanje da pravimo. Ono što je potpuno sigurno, pravit ćemo velike skupove u najvećim gradovima, u Beogradu, u Novom Sadu, u Nišu, u Kragujevcu, u još ponekom drugom, da kažemo, tih većih gradova Srbije, ali ćemo obići sve. Morat ćemo da spojimo neke okruge, da obiđemo po dva okruga u toku dana, potrudit ćemo se maksimalno koliko možemo
i potrudit ćemo se da građane Srbije podsjetimo na kvalitete našeg predsjedničkog kandidata doktora Vojislava Šešelja. Koji su razlozi, po našem mišljenju, zbog koga on treba da bude predsjednik Srbije? Pre svega zato što je najobrazovaniji od svih kandidata. Potpuno sam siguran da je on pročitao 5 puta više knjiga nego svi ostali kandidati zajedno. On je čovjek koji ima ogromno političko iskustvo, ne samo na međunarodnom planu, nego naravno i u Srbiji. Nema ni čoveka koji je informisaniji, niti čoveka koji na bolji način može da predvidi političke događaje, a ta politička vizija je ono redak talenat koji ili imate ili nemate. To se ne može naučiti. Vojislav Šešelj je najpošteniji čovek među predsjedničkim kandidatima. Da li se za njega ili za njegovu porodicu vezuje bilo kakav kriminal? Ne. Ima li Vojislav Šešelj 5 kuća, 3 vikendice, crkvu, pokajnicu, brata koji ima veliki broj firmi po Srbiji ili nešto drugo? Ne. On živi u porodičnoj kući u Batajnici od novca kojim je kupio, a koji je sakupio u Americi, u Kanadi, na onim turnema koje su praktično prethodile osnivanju Srpske radikalne stranke i višestranačju u Srbiji. Da li njegovi sinovi ili unuci voze džipove, letuju po egzotičnim destinacijama? Ne. Da li bilo koji u krajnjoj liniji, evo koliko je prošlo godina od vlade Srpske radikalne stranke, da li bilo ko može reći jednu aferu koja se za nas vezuje, odnosno koja se vezuje za Vojislava Šešelja? Ne. Svi drugi su opterećeni brojnim aferama. Vojislav Šešelj je jedini koji je dosledan na političkoj sceni. To je kvalitet koji je praktično, da nema nas i Srpske radikalne stranke, slobodno bi mogli reći da je taj kvalitet nestao sa srpske političke scene. Svi se drugi uvijaju kako vetar duva. Možete li kod Aleksandra Vučića govoriti o doslednosti? Ne možete. Možete li kod Vuka Jeremića, bio demokrata, pa nije bio, pa u dobrim odnosima s Tadićem, pa nije, pa evo sad ga opet podržava, pa se zalaže za NATO, pa sad nije, pa isporučivo Ratka Mladića i Radovana Karadžića, pa sad kaže ja sam patriota. Možete li kod Saše Jankovića, 97. prvo je bio novinar od 94. do 97. radio u Beti, koja je bila antisrpska, pa je onda od 97. prešao, postao pomoćnik u ministarstvu Zorana Anđelkovića, Baki Anđelkovića. Prvi nadređeni mu bio Dragoljub Kočović, poznati julovac. Da li mislite da je on možda na javnom konkursu ušao u to ministarstvo ili je bio podoban? Nakon 5. oktobra on se malo prešaltao, bio u saveznoj vladi, bio pomoćnik vlade kod ovoga u Pešićevoj vladi. Nakon toga 2007. biraju ga demokrate za zaštitnika građana, 2012. ga biraju naprednjaci. Dakle, čovek koji 20 godina se migulji kao zmija i koji je dobar svakom režimu. Doslednost je izuzetno bitna i u životu, u politici. Ima li čoveka, osim Vojislava Šešelja, koji je pokazao da je spreman na ličnu žrtvu zarad opšteg interesa? I to je upravo njegova borba u Haškom tribunalu, da je pravio trule kompromis. On je mogao da kaže, evo, svedočit ću protiv drugih, ne bi ni otišao u Hag. Da je to želeo, mogao je on i tokom 12-godišnjeg boravka u Hagu odustati u bilo kom trenutku, nagoditi se za blažu kaznu, za izlazak u zatvora. Pobedio je onda kada su ga svi otpisali, bez ikakve pomoći države. Dakle, na čelu Srbije treba da bude, ne može predsednik Republike, sada mnogo pričaju stvari koje nemaju nikakve veze sa ingerencijama predsednika Republike, jedini kandidat koji to ne radi je Vojislav Šešelj. Neće Šešelj podeliti plate i penzije, jer to ne radi predsednik Republike, ali će biti zaštitnik ustavnosti i zakonitosti. Imaće i znanja i ličnog autoriteta da vrati neki zakon na ponovno razmatranje u Narodnoj skupštini, da kontroliše parlamentarnu većinu, da se suprotstavi, i to je ono što jeste zaista prava funkcija predsednika. Vučića niko nije mogao kontrolisati osim Šešelja ni u Srpskoj radikalnoj stranci. Neće to moći ni Vuk Jeremić ni Saša Janković. I ono što sam rekao i na početku, nema promene državne politike. Potpuno je sve jedno. Janković, Čanak, Čeda, Jeremić, bilo ko od njih. Dakle, politika državna ostaje ista. Nama je potrebno da državna politika se konačno promeni, da se Srbija okrene ka sebi i ka svojim interesima. Gospodine Šaroviću, hvala puno što ste bili naš gost večeras. Poštovani gledalci, bio je to gospodin Nemanja Šarović, zamenik predsednika Srpske radikalne stranke. Vama hvala na pažnji i poverenju i ostanite i dalje uz naš program.